Vidimo sada političku razliku, bar mogu da naslutim političku razliku koju imamo, pa ću u vezi sa tim i govoriti. Dakle, mi ne delimo decu na decu koja su deca naprednjaka, koji su takođe ostali neupisani u te vrtiće, čak najviše deca ljudi koji glasaju i podržavaju Srpsku naprednu stranku. Ne delimo decu na one koji su deca ministara, deca poslanika, dete, dete. I to je naše viđenje. Videli ste viđenje i ovi koji žele i decu da dele i nije to prvi put, imali smo to milion puta i to se prosto ponavlja. I zato ostaje samo da citiram velikog Ljubivoja Ršumovića. Dete je dete, da ga volite i razumete, a dete nije dete, igračka za strine i tete, a neko se stalno ovde igra decom, deli decu u želji ne da prikupi nekakav politički poen. Koliko će im poći za rukom, verujem da neće, ali moja je samo da kažem da su za nas sva deca dragocena i bukvalno zato hoćemo svako dete da ima jednaka prava, jer to su deca i ako ništa drugo, bar njih ne treba da delimo, ako smo se već mi stariji podelili po političkim ovim ili onim rovovima i linijama, ajde onda bar da decu ne delimo i prosto to nije naša politika i ponosan sam na tu činjenicu. Hvala.